promocija vaše nove knjige, zbirke pesama, Tragom uzorane brazde. A ja ću reći od pune linije, pa eto, do traga uzorane brazde. Kako je sve to nastalo? Kako je nastalo? Pa, pesnik nastaje pri samom rođenju. On postaje pri samom rođenju i on ne miruje. On stvara svakog dana, nešto se kuva u njemu. Kuva se pesma, ali on ne zna kad će i u kom momentu da se ta pesma rodi. Prema tome, pesnik biva. On biva i traje i nema vreme u kome će samo slikari slikati svoje dela i ništa se drugo neće događati. Nema vreme u kome će majke samo rađati svoju decu i ništa se drugo neće događati. Pesnik je sve vremeni i van vremena. Eto. On ne može bez pesme, jednostavno to mu je u krvi, ako se tako radi. Jeste, ovo je zapravo na neki način i šlagvort, ja sam spomenuo punu liniju, ako se ne varam, davne 94. godine. A sada, evo, s obzirom da ste jedan od naših najplodnijih zavičajnih pisaca, Tragom uzorane brazde, šta možemo reći o ovoj knjizi? O ovoj knjizi možemo reći da je ona trebalo malo ranije da se pojavi, odnosno da ugleda svetlost dana, plakale su te pesme, jer pesnik kao stvaralac, on nema prava, ne samo ja, nego svi oni koji pišu, da te svoje pesme sakrivaju, da ne sakrivaju, nego ostavljaju po regalima, u rukopisu, nego da se to zove knjiga. Znači, Tragom uzorane brazde. Pesma je moj amanet. Zašto Tragom uzorane brazde? Možda ste to hteli da pojasnim. To je poteklo iz moje porodice. Ja sam potičem iz radničke porodice, ali porodicu koja je dominirala određena ljubav prema umetnosti. Moj otac je svirao gitaru, pisao pesme i pevao je pesme. I pričaju mi da se nije znalo da li je bolje pevao, da li je bolje svirao, da li je bolje i tako to. On je ostavio amanet i kao amanet i moju potrebu za pisanjem, ja koračam tragom njegove uzorane brazde i sejem seme po tom tragu, trudeći se da ostavim trag bez mrlje, da na tom tragu uzoranom, odnosno kada koračam tragom uzorane brazde, se rode nove pesme. A da li možemo posmatrati sa ovog aspekta, malo pre ste jako lepo rekli da pesme ne treba skrivati, da li ste i vi na neki način uzorali brazdu i da pesme nalaze njome put do čitalaca? Baš tako, ali ja sam imala sreću da moj otac uzore brazdu prvi, da bi ja morala, jednostavno morala da koračam tom brazdom. Htela ili ne htela, rekla sam malo čas, pesnik ne može da bira, on biva. Jednostavno njemu nije uopšte lako, on trči po kaldrmi bos. On krvari, njegova pesma se piše iz tuge, pesma se ne piše iz udobnosti života, pesma je posve nešto duhovnije od ostalih umetnika, uz dužno poštovanje, ali je poezija, izvinite, molim vas, jedna uzvišena stvar, poezija je rafinisana umetnost.